Dakle, nastavit ćemo da radimo svoj deo posla odgovorno, da vodimo računa o svakom dinaru kada je državna kasa u pitanju. To je za vas važno, jer znam da ste vi odgovorni i dobro je da radimo i poslujemo u okruženju u kome je država odgovorna. Pokušat ćemo i dalje da budemo predvidivi i da unapredimo kroz te, rekao bih, ne malo važne stvari kao što je parafiskalna, odnosno reforma parafiskala, da dodatno unapredimo okruženje kako bismo vama omogućili još bolje i uspešnije poslovanje. Moj cilj je da poslujete što bolje, da zaradite što više novca, da zaposlite što više ljudi, da na kraju krajeva platite i što više poreza. Ako zaradite, naravno, treba i država dobije svoj deo, ali ono što mi je posebno važno je da vam zahvalim na vašoj energiji, na vašoj posvećenosti, na tome što radite, što ste vredni zajedno sa vašim porodicama i što svima nama dajete i primer, a i dodatnu energiju da guramo napred. Hvala još jedanput i svim i dobitnicima, ali i svim učesnicima i članovima žirija. Želim puno uspeha i još jedanput zahvaljujem i vašoj banci, Vladimire, na podršci već godinama unazad. Po tome se prepoznajete, po tome ste poznati, ali bez vas ovi ljudi možda ne bi ni imali prvu šansu, tako da vam zahvaljujem u svoje ime i ime Vlade Republike Srbije. Hvala puno svima.